falira nešto za otkazivanje ili? Ne falira. A ko beš osobe? Jedna Vanja. Nisi ja mislim upoznao. Ako se statio ovdje tam na čašku bar. Tako selekcija malo nedostupnija. Da. Ne znam, meni se okej, naprijed svidjelo mi se baš jako ovo Children of the Mist. Ali ovo drugo mi nije bilo toliko, mislim. Meni se dopada ovo sa ovom košarkom, devojčica ekipa. Ali zanimljivi su uglovi, neki put je zanimljivo tako čuti neke ideje nečije. Čini mi se da ima neka iza velika slika šta žele da vam ukaže. Gotivni su, ali ne progovaram. Šta će ti pričati, Anja? Vidimo se, družimo se, ručamo i furamo isto, ima obaveze, ti imaš obaveze, mama ima obaveze, tata ima obaveze. Ja nemam. Ma, čini. Imaš nemački. Hoćeš da snimamo te pesmice što smo pričali? Babčki. Naravno da ima. Sad ću... Iskra ne snimaj! Ne snimam. Sad da jedeš, Iskra. Moraš. Nem ne svijeta. I am not. Yes, you are. I'm not. You are eating the same food. Well, that's because I wanna eat. Da ideš, ne da ideš. Ništa ne valja otpis. Evo ga, stigla moj ljubimac. A mi je bilo žao. Kad prošla vodka, kaže da se zategne baba. Ispalbi dekolte. Kaže... Bojte, ti to malo smešala. Jesam dosta, nije malo. Kaže, ovdje dekoltence, mašna pa dugmence. Vidiš koliko sam oslabila. Ali inače da mi padne. Ja nisam. Moraš. Ti si lepa devojka, a moraš da oslabiš. Viš kako Ika i Luna drže liniju. Hotelu sam da stojiš moram se vuci. Jedem malo, skidam salo i merim šta mi preostalo. Vidim šta me zaraš. Ovo je Ivčina čerka. Po težini. Šta? Ti si tatina čerka po težini. Ne, ja sam mamina čerka. A ona nema toliki stomak. Ja više lečim na majku ako ne znaš, baba. Ali ličiš na majku likom, ali telo. Buca, debeljuca na oca. Treba dosta da smršam. Pa ne dosta, 5 kila bi ti... Ne da vidimo ovom maturu. Babo, ja bih volila da Predrag kad ostane sad doma. Sam sad, dosta. Ne sad Pa te... dedo, Sad treba malo še da buče. Pa idi u školu, ali izdvoj nos. Ti bila mala. Ne mogu, brate. Treći, ovo ti kad si bila mala. Evo ti kad si malo porasla. Evo mene kad sam bila mala. Kad sam imala, čini mi se 4 godine. Sister? Eđi. Imaš vozačku? Diži bre, kakva vozačka, o čemu ti? Da izvučeš vozačku i da me vodiš u Chicago. Mislim da će nam trebati malo više nego vozačka do Chicaga, ali baš. Šta će nam trebati? Pa kao avion. Ili brod. Šta će nam brod? Ne mogu sama.
Treba mi odrasla osoba. Hoću. Ajmo putujemo negdje zajedno kad porasteš. Ajde. Mislim, jebeš lijepa. Da, recimo. I Vanjić je to, da. Pa šta to ne znači, ne trebam volimo rodno mjesto. Ja volim za rodno mjesto, Tako je, to je to. Nothing has happened. To je to. To je dobra fora. Jel funkcioniše? Pa, interesantno izgleda. Slikaš me zgušno. Na pola sata. Ali ste mami da je u redu. Mama! Imam čoker. Šta? Slikam te, djede. Malo te slika starim aparatom, dali smo je da koriste. Sada malo pričaj, daj.